Ovo popravimo sad. Gledaj. Od se Ivan ljuta ako budeš rušio. Neće. Gledaj, čekaj. Daj nam i to vamo. Daj vamo. To ćemo staviti. Vidi kako je ovo veliko. Opala. A sad ruši. Što? Eto. A šta ćeš rušiti? Pa neće se ti ljutit. Ovo će ljutit? Neće. Hoću. Neće. A što ćeš to srušiti? Neće slušati. Daj vrati moj krov. A hajde sruši. Nemoj. Hajde. Nemoj. Hajde. Ne. Ode. A sad da pit. Pa neću više praviti. Slavi. Nemoj me tuć. Poljubi ga. Hajde poljubi ga pa će ti opet. Sad te pun. Jes. A sad pit. Ajde. A sad pit. Neću. Malo. Dosta. Da pit, tako. Ajde ja tebe. Pun. Jo, će tebe uštiniti ovdje puno. Jesi čula? Tako ste skakirati ovdje sve. Hoće ovdje ćete. Ovdje ćete gore. Jesi ti goricava ovdje? Jesi ovdje? Ne tuć. Ajde, udari. Otkići ti prst. Nemoj doće, ba, ide doće, ba. Eto, Bajo. Joj, šta ćemo sad? Šalim se, pa nije, ono nema Bajo, pobjegu odavno. Ajde jednom udarim. Doće, Baju. Ma kakav Bajo, doći ja tebe, pa skakirate ovdje ovako. Ne. Hoću, ovdje ćete ovako. Da samo da dođe kod mene. Ko? Baju. Ma kakav Bajo, on se tebe isprepadal, nema Bajo. Šta je ovdje? Da me uzme. Nikom. Uziju. Sad nema. Vidi sam ga stavila, vidi. Zeku.